Da u ponedeljak više nećeš doći na nastavu, u gimnaziju. Mnogo težak osjećaj. A koje si ti odeljenje, brate? Odakle si ti? Zato što smo mi mnogo dobri drugari i mnogo ćemo da nedostajemo posla jedno drugom. Sad smo srećni, ali kada se sve završi, bit ćemo tužni mnogo. Pa super je osjećaj, zato što se sad veselim inače ovako, nemam pojma. Tužno je, znači, veoma tužno. Sad je lepo, ali u ponedeljak neće biti lepo. Odličan. Znači ne možemo da verujemo da smo konačno završili torturu u gimnaziji, ali isto nam je jako žao. Da više nećemo viđati naše društvo i što nećemo se družiti kao što smo nekada. Ipak one svađe koje smo imali nedostajeće nam verovatno. Tužno, mnogo tužno. Mnogo puta, vrate, svaki dan. Zašto? Zato što smaraju. Pa kao i svi, naravno da jesmo, nemam pojma. Pa jesmo, ali kada kolektivno bežemo... Nemoj, smijem biti, da ne najče. Bežite smo i pojedinačno i kolektivno. Da li ste bežali sa časom? Kako nismo toga? Kako nismo? Prvi smo organizovali kolektivno bežanje sa časova, samo ću to da vam kažem. Cela generacija je prva pobegla sa časa iz geografije. 4-4! Sa testa iz geografije. Ej sad, ko nije? Da. Da. Pa malo. Naravno. Svakako. Neopravdane izostanke smo koristile maksimalno. Ne, naravno. Ne. Predavali profesorima tokom školovanja u gimnaziji. Svakakve fore, brate, ne sećam se sad, brate. Pa ono, od tvoga lica do moga šlica, razmak je kratak, da li ti je jasno domaći zadatak? Jao, nemam pojma, gde se sećam, kad to bila pre 4 godine? Imali smo 18, umorni smo, imamo mnogo da učimo. Bolila glava i stomak, pošto smo žene, imamo tu privilegiju da nas stalno boli stomak. I onda mora da nas boli. Ili jednostavno samo kulturno odemo sa časom. Joj, pa bilo ih je mnogo, stvarno ne znam. Stvarno, pitajte njih, oni verovatno bolje pamte od nas. Prepisivanje kao i uvek, izvlačenje, moljenje i tako dalje, ali uvek su bili dobri. Zakasili smo na čas i slično. Prevoz. Prevoz nam je kasnio, obično. Kako su pla... Idemo prevozom u školu. Boli me zub. Boli me zub. Da, boli me noga, ruka, glava i te fore, standard. Što svi koriste. Razredni. Šta predaje? Rajko, predaje istoriju. Aco, Marinković. Ima ih više. Aca funkcija, moj brat. Branko, Vučko. E, samo,
Za Miru Sladoje! Za Miru Sladoje veliki pozdrav! Od četvrta zi! Mira! Mira! Kakvi su dalji planovi? Pa planovi su da ću upišemo fakultet. Koji fakultet? Trenerski. Ja ekonomiju, ona ekonomiju, šta ti? Političke nauke. Ja medicinu. Ekonomski. Pa ekonomski fakultet isto kao Jelena. Pa sigurno ćemo svi upisati fakultet dalje. Političke nauke. Filozofski fakultet. Bogoslovija. Fakultet naravno. Turizam i hotelijarstvo s Singidunom. Žurnalistiku, na političke. Ok, sramota mi da kažem, ali matematički. Nedostajati gimnazija? Mnogo, mnogo. Naravno da će mi nedostajati mnogo. I društvo, pretpostavljam. Pa, naravno. A profesor? Taj period tog života. A da li ćete nedostajati profesori? Pa, profesori kako koji. Moramo iskreno kako koji. Gimnazija verovatno da hoće. A prof... Profesori? Zavisi da, kako koji. Uglavnom hoće. Hoće najiskrenije. A profesori? Pa hoće i oni malo bolji, oni malo loši, svi su suštini i na kraju okej. Okay. Mnogo, sve će mi nedostati, škole stvarno mnogo. I profesori. I oni. Samo društvo će nedostati i određeni profesori. Od ostalih sam jedva čekala da se razdanem. Da. Apsolutno. Toša mnogo, Toša, profesor Toša i gimnazijal. Savić ljubi ga bata, Toša naš bata. Sve će nam svi, ne znam ko. Raza ćem da seći. Branko kralj, Branko zmaj. Ne, šalim se, hoće. Pala, mislim hoće i neće. Zbog društva uglavnom i neće, a ovako zbog doživlja i osjećaja tog školskog hoće. Mlađoj generaciji. Da se što više zezaju i da ne shvataju ozbiljno toliko profesori i bit će im do jaja. Gimnazija je najjača škola. Znači najjača škola u Srbiji. Ne. I to Smederevska gimnazija samo. Smederevska gimnazija, treća po teškoći u Srbiji. Šta preporučujem? Pa preporučujem da, mislim sad da uče, mislim, ne mogu da kažem, ali da se zezaju, eto. Što je? Smeh produžava život. To je najbitnije u životu. Preporučujem znači, svima da upišu gimnaziju jer je to najbolja škola u Smederevu. Jer ta škola jedno može dalje da im pomogne kada upišu fakultet. Samo gimnazija i ništa drugo. Da voli ovu ustanovu zato što je stvarno posebna i zato što smo svi posebni i zato što je mnogo volimo i eto. Moramo da je volimo. Bez obzira na sve moramo da je volimo. Da budu istrajni i uporni jer će im sigurno nedostajati. Da upišu gimnaziju zato što se isplati, sigurno se isplati, u svakom smislu. Šta preporučuješ mlađoj generaciji? Pa da preporučujem, iako će možda da bude teška škola, da je ipak najbolje ovo doba i da nikad neće zaboraviti za ceo život. Da samo provale kako profesori pitaju da i na koji način se dobijaju ocene i završit će lagano, ne moraju da uče ni malo. I da upišu gimnaziju zato što bez obzira na to što je teška, u odnosu na ostale škole je najbolja. Pezite što više, da kalkulišete što više. Pa isto, takođe.
Isto, isto, isto. Samo opravdanje uzimajte decu i uživajte. Bilo je super, stvarno. Mnogo smo dobri, znači, ja sam odličan, upisat ću medicinu. Šta je smešno? Sve u svemu, najbolji sam. E, da se ne kvare, da budu dobri, kulturni i fini, jer sve ide na gore, ne valja to. Kao što kažu. Pa jeste teška, ja sam boga mi osetila, ali nije nemoguće, može se. Pa isto. Ja nisam čula pitanje.